Njen ulazak u najgledaniji reality program Zadruga očekuje se uveliko, a Jelena Golubović za alo.rs imala je mnogo toga da kaže o zvezdanu Ani, Anđeli i naravno imala je i da kaže nešto o majici koja mi je postala jako bliska i u dobrim odnosima, a svi znamo kakve turbulencije su bile na početku Zadruge. Međutim, to je sve iza njih, a Jelena Golubović nije baš bila na strani Ane i nije joj Ana baš najjasnija. A da li će kada ona uđe u reality program Zadruga, to jeste kada se vrati, da i rešeta Anu, nadamo se da neće, s obzirom da Ana je ušla sa nekom svojom pričom i možda žena iz sebi poznatih razloga još uvijek nije spremna da se oslobodi Zvezdana. Da li će Ana reći neku svoju stranu priče, to ćemo da saznamo i da vidimo. Mnogi sugerišu i mnogi predlažu da bi možda bilo najbolje da Ana ima svoju emisiju, to jeste da gostuje u emisiji premijera specijal gej, niko neće moći ometati da ima svoju i životnu ispovijest. Da li će biti tako, to ćemo saznati, a povratak i Jelene Golubović u najgledaniji reality program Zadruga očekuje se uskoro, a šta će ona ponijeti sa sobom, da li dva telefona ili će ponijeti neke druge stvari, to ćemo saznati, ali isto tako sa kim će ovoga puta ući okršaj.